Prijemni ispit za upis u odeljenje učenika posebnih sposobnosti za informatiku u Niškoj gimnaziji Bora Stanković položilo je 14 učenika sa područja Pirotskog okruga. Školsku 2019-2020. Godinu u ovo informatičko odeljenje upisaće i jedan učenik iz Leskovca. Prijavilo se 25 učenika, a ispitu je pristupilo njih 20 i prošlo je oko 70%. Moram da kažem da smo zadovoljni s obzirom na to da ako uporedimo uspehe pirotskih učenika sa osmacima iz drugih gradova, gde je prolaznost znatno slabija, ima gimnazija gde je položilo po dvoje, troje od recimo prijavljenih 60. Polaganje završnog ispita iz drugih predmeta za osmake biće održano naredne nedelje. Čini mi se da su u pitanju 17., 18. i 19. jun, test iz srpskog jezika, iz matematike i kombinovani test, nakon toga popunjavanje liste želja i konačno upis negde početkom jula. Konačna rang lista biće objavljena 27. juna, a raspored učenika po školama 7. jula. Zvanični upis učenika biće realizovan 8. i 9. jula.